Imam 48 godina. Bavim se svirkom već nekih 25 godina, onako aktivno baš. Od toga živim. Sviram ono što volim i to me ispunjava i ništa više mi ne treba. 91. druge, kad sam došao nekako iz vojske, nije bilo nikakvog posla, ona inflacija bila, kriza. Hajde, počeli smo nešto kao svirat. Sviramo jednu noć i dobijem 3 marke, dnevnicu. Tata je radio čitav mjesec za 5 maraka. Tako se počelo kupovati oprema, malo bolja, pa još bolja i tako. U bendu Trilogy sam nekih 12 godina, otprilike. Bilo je tu puno nastupa. Došli smo na ideju, pošto je bila korona počela, za autorski rad, onda smo seli i rekli, ajde idemo napraviti svoje pesme. I to se i desilo, hvala Bogu, odradili smo sve, snimili smo. Čak smo posvetili jednu pesmu gradu Somboru, u rock fazonu. Ne znam koliko pesama ima o gradu Somboru, ali u rock fazonu nema. I mi smo to prvi uradili. Grade moj, roze samo tebi, nisi šta na svetu da te ne bi. Ravan grad moj, pušta me sebi. Napravio sam jednu primicu, tamburicu sam napravio jednu, nije još gotova, ali bit će. Pa se nadam da ću onako jednom u penziju primicu pod ruku i negdje u kafanu neku duva. Ravan grad moj, pušta me sebi, nisi šta na svetu da ga ne